Da, data science, ja mislim, mnogo jednostavno. Znači, ljudi, ono, ne znam, pišu papere I ne znam o čemu već, algoritmima I tako dalje. Zapravo, ja mislim, mnogo jednostavno da mnogi ljudi rade data science bez da znaju išta, da rade zapravo data science. Ovo mi je super primer. Ova igrica Replica Island od pre, ne znam, nije koliko godina, izgleda kao neka igrica iz 80-ih. Zapravo nije. Sad činite kako se razlikuje. Što se tiče korisnika, to je neka platforma, on tu ide skakuće. Što se tiče metodologije razvoja I šta se sve dešava, mnogo je zanimljivije. Zapravo, lik koji je napravio ovo, on je uzeo I kao, ajde kao, da vidim šta se dešava, krenuo tamo da meri gde ljudi umiru, gde se, koliko zadržavaju I tako dalje. Onda je provalio mnogo zanimljive stvari. I onda je krenuo da ih malo vizualizuje. Evo ovo je kao nivo I ovde ljudi umiru, recimo. Ili tu čeka da se nešto desi. I onda je tako gledao, ne znam, ja. Gde ono pokušavaju, gde se vraćaju I tako dalje. I zapravo, ono, dobio sve informacije o tome šta se dešava. I onda je ovi dizajner ovoga krenuo je da, pošto je ovo igrica, nije ona na disketi I što tko znam, da navodite jednom I to je to, nego je zapravo komunicira sa cloudom, on je ovo mogao da meri I onda je on menio nivoje. Aha, ajde, ovaj nivo ljudi mnogo je lak, ajde malo ga otežam, ovde poveća nešto, onda gleda gde ljudi umiru, a previše umiru, prebrzo izlazi iz nivoa, ajde malo ću da vratim I tako dalje. I zapravo on imao priliku da u real time-u menja, prvo da napravi nivo, da ga promeni, da izmeri šta se dešava, da on to razume, ima neku hipotezu, da promeni nešto opet, da validira tu hipotezu I tako dalje, da uči. To je ovo je mnogo intuitivnije od onog build, measure, learn. I generalno, osim ove vizualizacije koje je mnogo fancy, je dosta lako. Samo da stavite gde ljudi umiru, da pogledate. I sad, par stvari koje su se desile, koje su ovo omogućile, je taj experimentation praktično. I jedna ključna stvar je ovaj deo build. Build je postao mnogo brži. Znači, ranije napravite igricu ili šta god, nešto napravite, stavite na disketu, pošaljite I to je to. Sljedeći put kad hoćete nešto promenite, to je proces, ne znam, nija. Ja kad sam došao u firmu, tri godine se pravi sljedeći proizvod, pa onda ono, tri meseca se testira slučajno da nema nešto jako kritično. Ono, ne znam, nija, zadnje tri meseca ne smiješ ništa da diraš, onda to ode tamo I ne možeš da dobiješ podatke. Ako sam sljedeći put za tri godine opet izlazi I tako dalje. Danas je to, praktično ga I delivery je postao non-event. Ljudi koji rade stvari online skoro I da ne razmišljaju o tome, aha, kad će ovo bude, bit će sutra, večeras, popodne, sutra, prekosutra, ne znam ni ja. Znači sve je u cloud I promjene su, mogu mnogo brže da se unesu promjene. Measure, znači onaj deo, da izmerimo što se dešava, to je isto ono za nekog ono, ko tek pravi, treba bude mnogo jednostavno. Mislim, kao, ajde samo vidim što se dešava, ono, da logujem u neki fail, nebitno, ono. Logovat ću fail, otvorit ću posle, vidjet ću, ne znam, ono, kako, ručno, nebitno. Međutim, taj deo, iako kreće lako, u velikim sistemima, recimo, gde radim, se dosta komplikuje. Ovdje imam neke confidential stvari, pa se mora da blurujem. Ali, u principu, ovo je neki naš data pipeline. Znači, mi kad nešto merimo, ovako izgleda, to ima beskonačno, nije ni bitno što sve postoji, ali tu su neki pojmovi hot path, cold path, streaming, ne znam ja šta je od toga, beskonačnih tehnologija, koje neki su orijentisani brzo, detektujemo nešto, drugi su fokusirani na to da, aha, kada smo ustanovili nešto, kako da root cause-omo, kako da vidimo šta se zapravo desilo, I tako dalje. I zapravo, ogroman deo posla data scientista u velike kompanije baktine sa ovim, koji podaci nam trebaju, kako evoluiraju podaci koji imamo.
I, ali, ali ovo je ono drugi kraj spektra. Ono, ne mislim da ikog treba brinuti ako kreće ono, u nekom startupu i tek pokušava nešto praviti. Nema pitanja. Gde su glava? Gde su ruke? Nema ništa. Ok. Je ovaj deo learn. Znači, jedan deo je onaj deo priče da učimo iz podataka. I to je ono, kao manje više razumevanje šta se uopšte dešava. Imamo, znači, dodali smo negde u kodu podatke, to sad gledamo šta se dešava i dobro, ovo je neka podela što je tu data science, to je data engineer. Ono što je meni mnogo zanimljivije, to je percepcija toga. To je kao, aha, ja imam podatke, ajde sad ti nešto i da, tu će nešto super da se desi, ono, napravi mi profit, poboljša mi nešto. I zapravo ovo jeste ono osnovni promis data science-a, aha, sve sad connected, sve prisutni su podaci, tu ima mnogo znanja, teorijski možemo beskonačno da uradimo, ali zapravo pitanje je kako. Da, i iz moje perspektive ovaj kako, to i dalje posle ne znam koliko godina, svi iteriraju tu, pokušavaju, imaju teorije. Čak i sam termin data science znači ljudima skroz 15 stvari. Nekom to znači neki machine learning, nekom to znači, ne znam, neka analitika i tako dalje. Da, i ovaj... Možda najbolje da mi ilustrujem neke od lekcije koje smo naučili, nam radeći svakodnevno. Da, ja radim u timu koji se bavi data science-om za cloud baze podataka. Sad, ove primjeri koje ću dati nisu sve vezani za cloud baze podataka, zato što neke njih ne mogu ni da ispričam, ali su lekcije baš one koje su nas mučile, koje smo ih naučili težim putem, ona možda nekim ilustrativnim primjerima. Ok, Airbnb. Ko ne zna što je Airbnb? Ko zna što je Airbnb? Dobro. Ok, oni praktično rentiraju, posrednici su u rentiranju soba ili kuća drugih ljudi. I oni su imali zanimljiv problem koji su identifikovali tako što su ono, measure, znači pokušali su skapiraju šta se vidi u podacima. Imali su zanimljiv problem da u Kini se da i u Aziji generalno mnogo manji broj korisnika materializuje se zapravo u neko rentiranje. Su gledali, ok, šta se dešava, pravili su neke onako heat mape, šta znam. Probali su svašta i neko je tu primetio da većina njih, mislim, statistički u odnosu na druge regione, disproporcionalno njih mnogo više odlazi na stranici gde je galerija. Su gledali šta se tamo dešava, kao možda im se ne sviđaju stanovi ili šta god da gledaju. Znači su gledali hit mapu, provalili su da zapravo, ono, svuda klikću. I onda je probali su par stvari, neko imao hipotezu da oni ne znaju da se vrate, ne znaju da se izađu iz galerije i kažu, je, hoću ovaj. Nego da tu klikću, iznerviraju se i par, ono, solidan deo procenata njih ode. Da bi to validirali, neko tamo stavio, bukvalno, ono, slika i pored toga, hoću ovo, ovde klikni. I to je zapravo rešilo problem, ono, boostovali su koliko se zapravo rentira u Aziji. Ono, to je nešto što, totalno što je neintuitivno, ne znam, ljudima koji su to pravili, to je intuitivno kako da kupe, neintuitivno zašto ovi ne mogu da rentiraju. Otkrili su tako što su ono, pratili trak podataka i koliko god luda ideja bila, ono, eksperimentisali su, probali su. Ključno ovde je da su zapravo mogli da eksperimentišu, da su mogli brzo da dodaju to dugme i da mere što se dešava. Ok, to je jedna stvar. Druga stvar, pričat ću im bullies. To je zapravo primjer, prva stvar koju smo radili kad smo krenuli sa data science-om. Neko nam je rekao, kao, mi imamo te baze neke. Jel su one, ljudi više čitaju iz tih baza ili više pišu u njih? Mi kao, nemamo pojma, sad ćemo vidimo.
I tu smo sad krenuli da gledamo neke patterne, ne znam, sad očitanje i pisanje, to je jednostavno, ima tu mnogo više parametra, ali uprostit ću. Tu smo krenuli da gledamo, aha, koliko ovi koristi, ne znam, CPU procesorskog vremena, otko znam, pa smo onda krenuli da gledamo nešto, neke tu raspodele, što znam, klasterisali smo nešto, i onda smo se oduševili, pošto ono bio velika pobjeda, kad smo dobili neke klastere koji zapravo i vizualno imaju smisla. Dobili smo ovako neke klastere, čak smo imali nazive za ovo, otko znam, ovi gornji red, to su kao oni, a, stalno koristim bazu i to je to, non stop sam isti. A onda ovi drugi, ovi kao, aha, ja ne koristim, ali onda imam spike. Ovi treći skori ne koriste, ovi četvrti su neki totalno random. I onda smo tu krenuli, imali još, dali smo naziv ovom, imali smo još pitanja, koliko su ovi često ovde, da li se meni i tako dalje. Beskonačno smo otišli u te analysis paralysis. I nemam pojma, ono, potrošili smo mjesec dana na tome. A onda je neko bio u fazonu, čekajte da pogledam uopšte koliko ljudi koriste šta već. Znači, ono, ima neko najintuitivnije pitanje i dobio ovako neku raspodelu, gde se postavilo da 98% baza koje imamo koriste relativno malo resursa, 2% koristi sve maksimalno. Mi smo rekli, aha, super, kao imamo neke probleme sa, kad su više ovih, onda smo ove koji koriste puno nazvali bulijima, oni kao bulijuju ove druge, oni koriste puno, ovi drugi ne mogu koriste. Ispostavili smo njih zapravo malo, onda smo imali hipotezu, aha, ovi koji koriste puno, kad su oni sa drugima i nastanu neki problemi, onda ovi drugi imaju problema, kao oni prenose problema, kao bukvalno buliju ove druge. Kao ajde to da je probamo, bukvalno smo za 3 dana napravili neku skriptu koja će kad se dese problemi ove bulije da premeste negde drugde i da vidimo da li će problemi da se statistički smanje, ispozvali statistički smanjili. I zapravo ovde, ovo nam se dešavalo non stop u smislu ovaj tip problema, da krenemo od nečega, uradimo nešto pametno, malo eksploramo, imamo neki ono pobedu, kao nešto smo našli, i onda imamo beskonačno mnogo više pitanja. Aha, kako sa, mislim, ono, kad znate pametnim ljudima gledaju podatke, oni imaju pitanja. A ta pitanja, njihovi odgovori imaju još više pitanja. Vremenom smo naučili da se zapravo fokusiramo na, da ovaj eksplorativ deo je bitan, ne možete ništa da vidite bez toga da pogledate šta je tu i da probate neke stvari, ali vremenom smo naučili da je jako mnogo nekad bitnije od toga razumevanja podataka detaljno i tu nekih bitnih modela, da je lakše fokusirati se na akcije, tipa šta ja mogu da uradim s tim, tipa šta, hoću kao da kažem korisniku da ne koristi, šta ja mogu zapravo da uradim. I onda skup akcija je jako često mali, tipa mogu da ga pomerim, mogu da nešto uradim. I zapravo, to je jedna velika lekcija za nas bila, da kada provalimo da smo ono, stvorili čitav novi svet od naših termina i tu raznih teorija i tako dalje, da obrnemo problem i da iz tog eksplorativnog dela i pokušavanja da odgonetnemo šta kako, da se fokusiramo, aha, šta treba se desiti da bi se bilo šta promenilo? Da bi mi unali bilo koju akciju. Opet, drugi deo priče, ovo isto bazirano na eksperimentu. Mi smo imali hipotezu i imali smo mogućnost da zapravo nešto promenimo i da uporedimo. Dobro. Sve je neki proizvod naš, nije ni bitno. U svakom slučaju, ima ove kao sorseve, kao odakle će ljudi da stave sliku ili tako nešto. I sad, taj tim je počeo kao da analizira šta bi zapravo korisnici voleli da od slika da tu postoji. I imali su tu nekada dugme kao, aha, ja hoću novi source, tipa ne postoji, ali ako dovoljno ljudi pita, ne znam, ja za Twitter, ili postoji Twitter, za nešto, Instagram ne postoji, dobro. Ako puno ljudi pita za Instagram, onda ćemo dodati Instagram. I sad, ne znam, stigli su neki prvi rezultati, gledamo to, se neko prezentuje te rezultate i kao, 50% podataka je, ono, totalno smeće, a ovih drugih 50% podataka, ne znam, 13% reklo Instagram, ne znam šta već, to neka raspodela ovo. I neko tu
iskusan je rekao, dobro, zašto je 50% potaka džubre? I onda smo pogledali te to džubre koje nije bilo prepoznatljivo, ljudi su pastovali URL, kao zapravo, kao, nema me pitaš, odakle hoću sliku, hoću ovu sliku. I onda je to bio veliki feedback, kao, ok, ljudi neće, hipoteza je bila, ljudi neće da ih, sad imaju dva koraka, kao, reci mi odakle hoću sliku, pa ću ti naći sliku, nego kao, već znaju hoću sliku, hoće ovu konkretnu sliku. U gomili drugih situacija je jako, koliko god su ljudi fokusirani da nešto odgovore, imaju neku hipotezu, imaju nešto hoće razumeju, neki konkretan problem, sami podaci se malo otrgnu i zapravo jako korisno imate neki sanity check, kao zašto je toliko džubrata, jako je korisno pogotovo neki skeptici u timu kada non stop preispituju što se dešava. I tu je zapravo taj neki exploration, ako igde koristan, to je u tom nekom, da kažem, ajde malo da eksplorujem stvari koje patove i puteve kojima nisam ni krenuo. Zato što to često otvori mnogo, mnogo širi put. Ok. Instagram filteri. Da, ovo je hipotetička situacija. Recimo da ste vi data scientist u Instagramu pre nego što je postao poznat. Svi znate Instagram, ono, slikate sliku pa birate koji ćete filtr, pa onda svi to vide i lajkuju i tako dalje. Pomoguće su u hranu. Recimo da ste vi data scientist u Instagramu, ono, peti ste hire, dobili ste, ne znam, 1,5% akcija. Šta možete vi ovde da uradite? Kakav value možete da donesete? Da čujem neke ideje. Šta može tu da se eksperimentiše sa probom? Jedna ruka. Koje efekte se najviše koriste, super. Još nešto? Da se ispita koliko udaljenost filtera u scrollu utiče na to koliko koriste. Dobro. Ok, to je specifičnije koje efekte se koriste, da? Jel ste čuli ove 3D? Znači, koje efekte se koriste, koliko udaljenost u scrollu utiče i da li zapravo utiče naziv filtra ili to je pretpostavljena hipoteza, da li utiče naziv filtra ili filtr. Isti različiti naziv za isti filtr. Super ideja. Šta još? Hashtagove? Da rekomenduje hashtagove, super. Ok. Aha, koliko zapravo filtr utiče na lajkovi i tako dalje, na neki engagement. Još? Koje fotke koriste? Odlično, super, to je zadovoljno si. Ima još ideja? Nešto su? Predikcije koje će najverovatnije filtr iskoristiti. Super. Ok. Super, sviđa mi se ideja. Dobro. Ne, ovo je sve super. Znači, ajde, vratit ćemo se na ovo kada ispričam Google, pa ćemo na ovome da prođemo kroz par ovih primjera i lekcija koje smo naučili kako bi oni mogli se manifestuju tu. Zapamtite, ovo ismislite još primjera. Google. Google je imao, to je verovatno najbolji real world primjer za to kako je, čak i kad imate neki insight, kako je bitno biti jako skeptičan i kad rešavate problem, da razmišljate o end-to-end efektu tog problema na proizvodu. Znači, postoji koncept flighta, što znači
probaju, ono, kao AB testiranje, probaju nešto, samo ne 50-50%, nego probaju nešto na neku malu promenu na, ne znam, 3% korisnika ili, 2% samo u nekoj regiji, ili 2% jako engage korisnika i tako dalje. Ovaj, i Google ima neki flight za ideju gde umesto tri sponsored linka na početku, znači kad srčujete nešto na Google, postoje tri sponsored linka, dva ili tri, oni su probali, i sad metrike su koliko ljudi kliknu i tako dalje, pošto je najbitnije se klikne na reklame, naravno, ovaj, koliko ljudi kliknu i tako dalje, i neko je probao sa četiri sponsored linka i nekim novim algoritmom i to je ono bilo, efekti su bili wow. Znači, ono, mesec dana flighta, 80% više, svi parametri su bolji. I ovaj, hteli su da to rolloutuju kao official verziju. I njihov lik koji je sada njihov glavni lik za njihov data science praktično, je to stopirao. Bukvalno je stopirao i tražio je da još dva meseca taj flight bude aktivan, znači ne bude glavni, nego bude u nekoj fazi testiranja, ali da gledaju metrike, druge metrike. Znači retention, user i tako dalje. Ispostavio se taj flight kratkoročno jako jeste engaging, ljudi klikću, ali tipa 70% manje ljudi ostane da koristi Google. Znači, bukvalno ono, ne, dugoročnih zamara, smara i tako dalje. Ove, tako da od toga ništa nije bilo, ako sad odete me, imate dva ili tri sponsored linka. Ali to je odličan primjer kako nešto može da uništi kompaniju. Nešto, ono, super, imali ste problem, rešili ste ga, super su rezultati, ali zapravo core vrednost koju vaša kompanija donosi je u suprotnosti s tim, a vi toga niste ni svesni. Tako da je to odličan primjer kako treba biti skeptičan prema svemu ovome. Da kažem, na neki način proveriti, ono, uvek imati ono, neki sanity check, neki, imati, ne, ok, imati sanity check, to je ok, ali još bitnije imati metrike koje pokazuju nešto što je jako blisko vašoj core biznisu, znači koliko ljudi tu zapravo koristi. To je vjerojatno najbitnija metrika za, neki search engine. Ok, ajde se vratimo na Instagram filtr. Ja ću da uzmem par ovih ideja, da pokušam kažem šta ja vidim da bi možda bili potencijalni problemi, gde bi bili neki, ono, kao stramputice. I onda imam jedan trik koji ću vam prodam za džabe, ovaj, koji smo naučili, koji nam je dosta korist. Ok, ali vi razmišljate, ajde da čujemo. Znači, šta su bile neke ideje? Super. Ok. Ajde recimo da vidimo tip slike. Ok. Recimo, dali smo to nekome da radi i neko je provalio, uglavnom je hrana. Ako nije hrana, onda je, ne znam, onda je kućni ljubimac. Ako nije kućni ljubimac, onda je društvo, neki selfie. Ako nije ni to, onda je neka priroda. Ok. Šta ćemo mi s tim da radimo? Provalili smo, znamo. Šta možemo s tim da radimo? Da predložimo? Filter. Aha, znači sad imamo još pitanja. Ovi koji slikaju hranu, koje filtere koristimo? Super. Ok, meni se odmah pali lampica, ono beskonačno pitanje će da imamo. Ok. Na osnovu ranijih lajkova, naravno, imamo podatke. Ok, znači, ovo je ono već super, možda ispane nešto jako dobro, ali već mi se pali lampica, imat ćemo beskonačno potak, onda ćemo, ono, par sledećih koraka koje mogu zamislim, već mi je noćna mora. Pitaće, aha, ali možda ne svi, možda vi useri sa ovom tipom slika imaju ovaj, oni zapravo koriste ove filtre i to donosi puno lajkova. Već ono kombinatorne eksplozije, ali možda je dobra ideja. Dao bih nedelju dana, ono da se ispite i posle ništa. Da čujemo još. Redosled filtara, ko je to rekao? Lazar. Šta s tim možemo da uradimo? Odlično. Odlično.
broj ljudi, broj lajkova, sve super. Da, znači, menjamo radosled i gledamo korelaciju da li se broj ljudi i broj lajkova, i sa tipom slika, naravno, imamo i tip slika. Ok, jel se nekom pali ovde crvena lampica za nešto potencijalno što može bude loše? Tako je, menja se iskustvo korisnika gdje su navikli na taj raspored. Znači, ono što bi moglo se desi, potencijalno, možda ne, možda da, ali treba definitivno ispitati, moguće, sasvim je moguće da novi korisnici koji ne znaju koristi Instagram, da njima super, oni imaju super slike. Prve dve, tri, sve su sada izgledaju sjajno. Ali opet, postoji mogućnost da bi neke ono, power usere, neko koje koristi Instagram svaki dan zna tačno koji filtr hoće, gde mu stoji, da bi njega samo zbunili. On bi znao, otišao bi tamo, nije tamo, on bi morao čitati sve po redu filtra i tako dalje. Personalizmu filtra, odlično, super. Da čujem? Preferred filtra, tako je, bravo, sve super ideje. Ok, šta je još bilo? Tip slika, broj lajkova, dobro, da? Za ljude koji nisu čuli da reći ću isto to, možda sa manje reči, to je da analiziramo patterne gledanja filtera, stari korisnici i power useri versus naspram novih ljudi koji tek dolaze i da razumemo koliko uopšte vremena provode tražeći filtre gde klikću. Super, odlični podaci. Pitanje je šta možemo radimo s tim? Koja akcija će da proizađe iz toga? Šta ćemo ikada promenimo na osnovu toga? Super, sve su neke eksperimente, recimo, da čujem. Super, znači kaže kolega, možda to povežemo sa lajkovima i korisnik ima više lajkova i ide nego. Recimo što mi pada sad na pamet, možda idemo na ego na drugi način. Tipa, vidimo da on tu nešto mnogo ide levo desno i mi mu kažemo, jesi znao, ovaj filtr ti je super za prirodu, ovaj ti je super za nešto. Mi mu kažemo nešto i on se osjeća pametnim, sad je znam, a sledeći put kad ode tamo, osjeća se super, a ovaj priroda već je super da izgleda svojim. Ok, super. Ima nekih još ideja, radikalnih ideja, ludih ideja. Ok, sad ću vam prodam trik. Trik se zove pain-driven development. Pain-driven data science. A vidjet ću, to je povezano sa sledećim nečem što ću pričam, ali zapravo, jedna super stvar kod servisa i toga kad pravimo stvari online i tako dalje, što ne moramo da ih napravimo do kraja. Što deo funkcionalnosti mogu zapravo da rade ljudi. Pogotovo težak deo funkcionalnosti. I šta je dobra stvar kod ljudi? To što se jako brzo smore. Radeći isti posao. A pogotovo ako to rade pametni ljudi, jer oni imaju onda super trikove koji kažu, koji teraju tu smorenost od njih i sami automatizuju njihove neuralne mreže u glavi, pokušavaju da se oslobode smornog dela posla. Tako da, recimo, jedan feature koji bi bio, recimo, super ovde, mislim, ne znam da li bi bio super, ali meni se sviđa ideja i probao bi ga, ali u duhu je ovog što pričam je, recimo, ne znamo koje filtre imamo,
Ne, napravili smo random filtre, ne znamo uopšte koliko su dobri, tako da li hoćemo napravimo super filtre. Provali smo ako imamo dobar filtr, da to boostuje naš sve. Sve nam boostuje, ono, više korisnika, više para, više lajkova. Recimo, jedna mogućnost, ovi filtri se dešavaju na telefonu, jedna mogućnost je da imamo dugme i kažemo, hoću da mi se ova slika izgleda magično, ali za 24 sata će biti gotovo. Znači, ono, super sređeno, sve najbolje moguće podešeno, ali za 24 sata. I šta mi uradimo? Mi uzmemo tu sliku, damo ih ovim fotografima s Beograd noću ili ne znam ko već da sređuje što bolje, što bolje kontrasta već. I vrati tu sliku, ta slika bude njima dostupna 24 sata i ono, imaju unique filtre. Napravimo, otko znam, napravimo zvezdicu, ovo je poseban filtr. Ovaj custom filtr. I šta je? Ono, šta će sigurno se desiti, samo ne znam da li je to vredno, ali šta će sigurno se desiti, će ti fotografi da vam kukaju posle nedelju dana i oni će napraviti svoje već fore. Aha, ovo je slika sa kučićima, tu ide super ovo. Ovo je slika sa zelenilom, tu ide super ovo. I pustite te fotografe ili malo sedite pored njih jedno ono, nedelju dana i onda odete i gledate što radi, pitate zašto rade i onda automatizujete to. To je super način da iz smora i dosade i pejna izvučete neku korist. Zato što sve prolazi kroz najbolju machine learning alatku koja je napravljena nečiji mozak. Dobro, to je trik koji baš često koristimo. Iz par stvari, iz par razloga. Prvo, zato što je mnogo lakše napraviti nešto što radi 80% slučajeva. I podržavati da to radi 80% slučajeva, a u 20% slučajeva zapravo, ako je zapravo tih 20% slučajeva stvarno 20% slučajeva, pustite se nekom uči i onda će vam to da automatizuje i tako dalje, a često tih 20% slučajeva, jako često nije 20% slučajeva, nego mnogo manje. Da čujem, je li ima još neku ideju za ovaj pain-driven data science, kako bi mogli ovde da ga iskoristimo? Je li jasan koncept? Dobro. Ili imate ideju za nešto drugo što bi moglo bude pain-driven data science development? Data science development. Crtački upravljen informatiki. Zanimljivo. Shvatam. Zanimljivo. Uklapa se. Razvoj crtačke upravljene informatike liči na AutoCAD. Super. Još primjera? Ko će kupi? Ubaci dugme. Aha. Svat. Ali kako će... Aha, to je pain, ali sa strane korisnika. Zanimljivo. Ok. Izbacite dugme i vidite... Ko će se žali? Dobro. Dobro. Ok. Ok, ajdemo dalje. Se ovo radi? Ne? Možda se moćeš malo fokus. Ok. Postoji dosta alata. To je isto nešto ubrzava. Ubrzava nas u odnosu na pre 10 godina, to je da, nemam pojma, treba vam OCR, ne morate da uzimate DLL, stavljate na disketu i nekom shipujete to, već iskoristite gotov servis koji radi OCR za vas. Hoćete vi da pogledate podatke, imate gotove toolove online, machine learning modele, čisto probate nešto, imate već gotovo online. Manje više, to je dosta zgodno, možete da probate nešto sutra. Da, mi na poslu imamo rečenicu, ne znam ja kako bih nazvao, stvar koju govorimo ljudima, to je kada hoćeš nešto praviš, od danas si u private preview. Znači, ne treba ti ništa, ne treba ti nikakva automatizacija, ne treba ti ništa, uzmi šta god hoćeš da bi gledao podatke, uradi sve kručno, to je private preview. Unađi jednog customera u private previews. Pošalji mailom, pošalji mu sliku mailom. Kažem, primetili smo ovo, ili hoćeš da uradimo ovo, i tako dalje.
Da, htio bih samo kažem par reči iz mog ugla, pošto svi koriste mlade u oblasti i još onako neko kaže data science, neko misli nešto, neko misli nešto drugo. Iz mog ugla, razlika između data science i machine learninga, ovdje neki machine learning, šta society misli da ja radim i tako dalje. Mislim, ja volim machine learning i sve to, ali ovo što radim na poslu, nema toliko machine learninga, ima mnogo data science-a i razlika u mojoj glavi, u mom razmišljenju gde povlačem sa dva je, machine learning je po meni dosta statična stvar. Možete imati Kaggle competition, Kaggle takmičenje iz machine learninga. Neko mi dao podatke, zna šta je problem i smislite što bolji neki model da vam napravi neke podatke na izlazu, nešto. Znači, znate šta je problem, kad imate podatke, samo ostaje da rešite problem. Ono što je data science po meni, kako ga ja doživljam, kako ga mi radimo, je nešto što je mnogo kontekstualno, nešto što je dosta iterativno, što zavisi od onog ciklusa, nešto gde postoji eksperiment. Ne možete dati takmičen iz data science-a, jako je teško, zato što imate biznis problem. Sve ovo što smo pričali, jako je bilo bitno šta ljudi vole, da li ljudi vole lajkove, da li šta su karakteristike koje su bitne za tu sliku. Mnogo je kontekstualno vezano za biznis i mnogo je iterativno. Morate da imate hipotezu, probate i imate sledeći rezultat. Kako se napravi kegel, takmičenje, tako nešto, jako teško. S druge strane, samim tim što je kontekstualno iterativno, jako je teško da se predaje, da se prenosi znanje. Morate nekom da objasnite čitav sistem, šta previše konteksta ima i opet je iterativno da biste nekom preneli neki trik, da bi neko naučio iz toga. Tako da, dobro. Sam nešto ugasilo. Dobro. Tako da je... tu mi je nekada granica među data science i machine learninga. I meni je data science mnogo izazovni, interesantni i dinamični od machine learninga. I zapravo veći deo vremena u mom poslu, najbolja machine learning alatka koja postoji je mozak, nečiji mozak. Bilo da je pain-driven data science i pain-driven development, ili da je samo ono, curiosity, šta je ovim podacima i tako dalje. I zapravo najveći deo vremena odlazi na neko ono, pregled podataka, reframovanje biznis pitanja i postavljanje hipoteze. Ako bi znali ovako bi bilo tačno, možda bi ovo mogli da izmerimo i da promenimo. Ok, možda nije bitno. Ok. Posljedna stvar o kojoj bih htio da pričam je drugi deo learninga. Drugi deo learninga koji je vezan za DevOps. Ko ovde zna šta je DevOps? Dobro. DevOps je stvarno pain-driven stvar gde vi ranujete vaš servis iz problema. Ako je data science nešto što je proaktivno, gde imate ideju kako nešto poboljšate, učite iz podataka i razmišljate o budućnosti ili o sadašnjosti, ali kako da napravite budućnost, toliko je DevOps nešto što iz muke vaše i muke vaših customera i tako dalje unapređujete sistem. Znači nešto je crklo tamo. Zvoni vam telefon zato što nešto ne radi. I sad to treba popraviti. I toga ima sve više i više u mojoj profesiji i zapravo to je sasvim deo ranovanja servisa i to je ono što daje najviše, ne znam koliko reći da iskoristim, ono što daje razvoju softvera najviše nekog života na neki jako čudan, bizaran način. Na što se to svodi? Znači, ono, kad gledate diagrame, DevOps, to je i
pravljenje softvera i merenje šta se dešava i popravka toga i tako dalje u real time-u, znači nekom tamo nešto ne radi, treba da se nešto fiksuje na brzinu, ne kao piše kod, nego ne znam ja, restartuju ovaj proces, ovaj, taj nivo detalja, ugasi, upali nešto. Ovaj, to je ono što će na sajtima pronaćete, šta je zapravo, to je da merite kako stvari rade i da reagujete na, da znate kako ćete reagujete na razne probleme, da na sistematski način pokrete šta su problemi, tipa neko je kliknuo na sliku i ne uploaduje se slika već 60 sekundi, to je problem. Znači, merenje šta su problemi, reagovanje na problema i učenje iz toga. I ubacivanje tog znanja nazad u sistem i time unapređivanje vašeg proizvoda. A to je ovako na fin način rečeno šta je to zapravo, a na ilustrativni način to je baš rudarski posao. Ali rudarski posao iz kog proizilazi mnogo više vrednosti nego nego standardni način pravljena softvera gde vi napravite nešto, to je tamo od korisnika, kad nešto ne radi korisnik to sam se nervira oko toga, možda napiše tweet neki ili nešto. Ovde zapravo vi osjećate pain koji vaši korisnici osjećaju. I to je ono što čini da se da naučite koje su zapravo relevantne problemi. Možda je sve mnogo abstraktno, ali dosta praktično i pragmatično, bukvalno. Ja sam bio pre dve nedelje dežuran na poslu, dve nedelje, stvorio se već uslovni refleks na zvono telefona. Bukvalno izgleda tako što zvoni telefon, nešto ne radi, ja za 10 minuta treba se nakačim i pogledam i ono, nemam pojma šta se dešava, pratim uputstva neka, ali kroz taj proces zapravo učim. I on sve što sam naučio, pokušam da unapredim sistem tako što ili automatizujem nešto ili zapravo nekom, to što mi je falilo, to što sam naučio kroz svoj pain, zapišem da on sledeći put pročita i bude malo veće prednosti nego što sam ja bio. Ok, ovde postoji samo jedan slajd koji bi mi bio koristan, ali nije ni bitno, ovaj deo nije toliko vezan za data science, ali zatvara ovaj krug build, measure, learn, u servisima. I to je to. Ima pitanje? Još pitanje? To je to.